Stotinak članova udruženja za zaštitu životinja i vlasnika pasa okupio se na trgu Kralja Milana da se pobuni protiv navodno najavljene eutanazije pasa lutalica uhvaćenih u akciji JKP Medijane prethodnog dana. Akcija je sprovedena na Starom groblju gde su dva dana za redom od strane pasa lutalica napadnute starice i studentkinja, kada su obe zadobile veliki broj ujeda i posekotina. Ovde smo da protestujemo zbog nezvaničnih informacija koje smo dobili da će u Nišu biti, da će nastupiti eutanazija masovna napuštenih pasa povodom, odnosno nakon incidenta koji se desio na Starom groblju. Ljudi su se vrlo brzo organizovali i ovako odziv je poprilično veliki s obzirom da je situacija onako malo škakljiva i osetljiva. Ana Mitrović iz Udruženja za zaštitu životinja predlaže rešenje za ovu konkretnu situaciju u gradu vezanu za pojačane napade pasa na ljude. Treba targetirati pse koji su agresivni. Ovo je rezultat višegodišnjeg zanemarivanja pravog načina rešavanja problema. Kaže Mitrović i dodaje da je azil samo jedan od rešenja, ali da je mnogo bolje rešenje sterilizacija vlasničkih pasa. Okupljeni ljubitelji životinja su posle trga otišli ispred gradske kuće pa u prihvatilište javno-komunalnog preduzeća Medijana da se uvere da su psi koji su prethodnog dana uhvaćeni dobro. U Nišu nema eutanazije pasa lutalica, kaže gradonačelnik Zoran Perišić. Molim vas, nemojte da verujete u toj gluposti. Nemojte da verujete te gluposti, prvo ne sme, ne može, ne postoji zakonski osnov da neko tako nešto naredi. I taj ko podmeće takve priče, to je zaista jedna monstruozna priča da neko u ovom gradu može da naredi ubijanje ili to ne eutanazija, ubijanje bilo koje životinje. Nemojte verovati u takve priče. Problem koji postoji se ne može rešiti ni jednim gradskim dekretom i aktom. Možemo mi da pričamo o sterilizaciji, možemo mi da pričamo o azilu, ali dok se ne promeni naš odnos prema životinjama, da pričamo o udomljavanju, dok se ne promeni naš odnos, ne možemo da rešimo problem. Iz JKP Medijane oštro demantuju informaciju o organizovanju eutanazije pasa. U našem prihvatilištu nikada nije bilo niti će ikada biti dozvoljena eutanazija. U prethodna dva dana uhvaćeno je 11 pasa i sa njima će se postupiti isto kao i sa svima koje smo hvatali pre toga. To obuhvata čišćenje, sterilizaciju, vakcinaciju, čipovanje i vraćanje na mesto odakle su uzeti. Ističe Ljubodrag Stevanović, direktor sektora održavanja higijene u javno-komunalnom preduzeću Medijana.